Ove sedmice obeležava se šesta nedelja braka. Ovogodišnja tema je brak bez maski. Kakvi sadržaji su tim povodom planirani i šta im je cilj? Reći će nam naši gosti, koordinatori nedelje braka za Novi Sad, bračni par Marija i Mane Egić. Dobro nam došli. Kakav je to brak bez maski i na šta upućuje ovaj slogan? Ove maske koje nosimo već dve godine unazad su nas podsjetile na one lepe venecijanske maske za kojih su se ljudi krili iz raznih razloga i raznim prigodama. Naterali su nas da se zamislimo nad tim maskama koje mi danas nosimo i šta iza njih skrivamo i hteli smo da podstaknemo u ove nedelji na jednu novu bliskost, da odbacimo te maske, da ih odložimo i da nekako podsjetimo ljude na tu neku bliskost, na otvorenost, na iskrenost i da negde brak treba da bude sigurna luka gde ljudi mogu da se osjećaju slobodno i sigurno. Da. I šta će sve biti tokom ove nedelje braka? Kakvi sadržaji su u planu? Pa, tokom nedelje braka organizovali smo nekoliko događaja. Počeši od srede 9. februara će se na nekoliko lokacija u Novom Sadu deliti knedlice ljubavi. Zanimljivo. To će, u subotu 12. februara od 16 do 17 časova bit će šetnje ljubavi na Keju, koja će biti početak kod ulaza u Štrand. Samo za bračne parove ili? Samo za bračne parove. Znači, bračni par koji bude i šetao od početka, znači od Štranda, ulaza do Cepelina, koji bude došao, čeka ih male nagrade ih čekaju. I glavni događaj će biti u petak 18. februara od 18.30 do 20.30 u prostorijama protestantske hrišćanske zajednice pod nazivom Veče za bračne parove. I tu će se organizovati mala zakuska, bit će tu edukativnog karaktera, bit će igara i tako dalje. I obavezna je prijava. A na koji način da se prijave zainteresovanim? Preko? Sve prijave idu preko naše Facebook stranice. Tamo imamo sve informacije, zato što imamo i drugih akcija koje, recimo, samo preko Facebooka idu. Danas kreće prvi izazov za bračne parove. To je fotografisanje na određenoj lokaciji u gradu. Nećemo da otkrivamo gde je to. Znači, kada pogledate na naše Facebook stranice, 7., 9., 13., 11. februara imamo izazov gde bračni par može da se fotografiše u Novom Sadu, da nam pošalje tu fotografiju i 14. da nam pošalju kolaž, sve četiri fotografije još jednom, sa imenom, prezimenom i koliko su godina u braku. I onda će pet parova koje sistem bude izvukao dobiti posebnu nagradu. Nagrada za dvoje, je li tako? Nagrada za dvoje. Dobro, tako je. I imamo i ram ljubavi, isto postoji nagrada, zato kogod pošalje fotografiju, koju ćemo mi da stavimo taj poseban ram Mi smo za brak bez maski. Oni isto učestvuju u nagradnoj igri i tu će isto biti jako zanimljiv nagrada 14. februara. Zašto je važno da imamo ovakvu jednu nedelju braka? Na šta ona sve treba da nam ukaže? Na šta sve da nas podseti? Ja mislim najviše zato što kad god se spomene brak ili počne priča o braku, uglavnom su negativne statistike. Imate sad neke statističke podatke? Baš sam danas gledala. Jedan od tri braka u Srbiji se razvede i prosječan brak u Srbiji traje 13,6 godina. Što su malo poražavajuće statistike, baš sam danas razmišljala o tome kad smo mi počinjali ovu priču pre 7-8 godina, cifre su bile malo bolje, tad je bio svaki sedmi brak. I generalno mislim da su ljudi u današnje vreme više u fazonu ajde da probamo šta bude. A mi smo negde za varijantu u brak se ne ulazi da probamo šta bude, nego u brak se ulazi sa pričom hoćemo da uspemo i želimo da ovo uspemo. Evo, vi uspevate 25 godina. Možemo da čujemo šta je recept za takav dug brak. Pa definicija za uspešan i dobar brak ne postoji. Ali osnovno je dobra komunikacija, vreme provedeno sa partnerom, romantične porukice. Nađete neku aktivnost koja vas čini sretnim zajedno. Mi smo, recimo, krenuli između ostalog na ples. Nama je to bilo jako lepo i to nas je prosto dalo nam jednu novu vrstu intimnosti i bliskosti. Evo, ova nedelja može da motiviše bračne parove da šetaju i evo, možda i da upišu zajedno ples. Hvala vam puno što ste bili gosti Razglednice. Hvala vam. Hvala vam.